Onda, recimo, isto nepopularno. Neko je rekao u jednom trenutku da je glagoljica starije pismo, da se prvo pojavila glagoljica, a onda se pojavila ćirilica. Dobro. Međutim, u istoriji pisma ima jedna stvar koja je stalna. Najstarija pisma pisana su na tvrdoj podlozi grebanjem. I ona su oštrih uglova, kao rune i tako. Strelasta su, tako da kažem. Jer kad čovjek piše na kamenu ili na drvetu, grebe nekim ekserom, teško će da napiše slovo O. On može da ga napiše kao neki romb, a ne kao neku elipsu ili krug. To je prosto, to može svako da shvati. Međutim, stariji oblik glagoljice je obli. Kako to moguće? A razvijeni oblik glagoljice je uglasti. Na to nema odgovora. Ja sam dao samo jedan, da kažem ovako, primer kratak. Sam, kad bi ušli sad u razredu toga šta su tu sve ima još da se vidi, kaže glagoljice, evo još ovo. Nastale u Bugarskoj. Dobro. Ajde, ako je nastala u Bugarskoj. Ona ima slovo džerv. I slova džerv su nastala slova č i dž. U razvijenoj, da kažem, Sava Mrkalj, pa Vuk Karadžić, tako da. Ali Bugari i dan danas ne izgovaraju slovo dž. Nemaju. I šta ćemo? Zato što je bila kod njih u Primorju. Ima jedan sjajan primer, otkopali su jednog popa, isto tamo neki 12. vek, nije bitno. I to je relativno skoro bilo, pre nekoliko godina, grob, ploča i ploča ćirilicom. Livansko polje u pitanju. I sad ti istoričari odatle, kaže, to je pop glagoljaš. Pop glagoljaš, sve napisano ćirilicom, kako imao ne znam koliko sinova, kako mu se zvala žena, da su svi poginuli i tako dalje. Ćirilicom piše. Ali on je pop glagoljaš. I to je u redu. Ima na internetu, može da se nađe, ima slika, ima sve, znači. To je fantastična stvar. Ljudi mrtvi ladni proglase popa koji ima ploču nadgrobnu ćirilicom za glagoljaš. I to je u redu. Međutim, mi smo stalno, kažem, kao što je država, tako i nauka i sve u defanzivi uplašeno. To sve stoji, čuti, povlači se i onda dođeš do takve situacije da ti svojataju pisce, da ih proglašavaju za Hrvatske. Čitava dubrovačka književnost, u stvari srpska književnost, ali zbog bratstva jedinstva još između dva svetska rata, dubrovački pisci su proglašeni za dubrovačke pisce, ne za srpske. Iako je tematika čisto srpska. Od Osmana, ne znam pa nadalje. Sve živo se pominje. Kompletno. I što volim da dam taj primer, kad se pojavio prvi parobrod u Dubrovniku, dubrovački, on se zvao Miloš Obilić. Zavisi. O tome je dobro pisima, jedna dobra knjiga skoro je izašla, arheologa Đorđa Jankovića. Ima nešto šest reči u naslovu, ali treba zapamtiti samo centralne dve reči, crkve Srba. Crkve Srba. Znači, tu je debela ovako jedna knjiga velikog formata. I tu se govori i o putovanjima Svetog Pavla, koje prolazi u Vuda. Jako interesantno. I ja sam naveo primer sad skoro jedne ploče, koja je nađena u dolini Prizrenske Bistrice pre onih ratova, gde na nekoliko jezika ima tekst, ali ima i napisana jedna srpska reč. Praocem. Govori se o praocu. Na srpskom piše. Danas tu ploču niko ne pominje, jer sad ne možemo doći do nje. Ne znam da li više postoji. Bio neki otisak, neko je napravio i to je objavljeno u knjizi Crveno i belo srpsko-keltske jezičke paralele. Ima ta slika, te ploče. I ona je datirana u drugi vek naše ere.
Znači da je ovde postojao, ako ćemo tako, neko je govorio ovde, koristio je srpski jezik u drugom veku naše ere. Neko, da li kamenorezac ili taj što je naručio, mi to ne znamo. Da li mu je on napisao na nekoj koži ili na zemlji šta da iskleše na spomen, radi se o nadgrobnom spomeniku. Tako da, mnogo tu ima stvari što se tiče tih antičkih plemena, jako je zbunjujuće sve to. Jako zbunjujuće. Što se tiče lira, recimo, izmišljena je priča da su ovi danas šiptari, da su potomci lira. Oni nemaju nikakve veze sa lirima. Jer liri su nestali u poznoj antici, a ovi su se pojavili tamo u 11. 12. veku. Imamo rupu od 700 godina između nestanka i lira i pojave ovih Arnauta, Arbanasa, Šiptara, nazovi kako god hoćeš. Kako je premošteno to? Pa političkom voljom. 700 godina rupe je premošteno dogovorom da oni moraju da imaju neke pretke, koji su ovde starosedeoci. Jer ideja je da Srbi dođu ovde poslednji, samim tim imaju najmanje prava na zemlju, na život i tako dalje. To je prosto. Mislim, to može svako da shvati. E sad, da se vratimo, jako je teško odrediti, pošto je, recimo, sarmatski prostor bio ogroman. Sve s leve strane Dunava, na rimskim kartama, to je ogromna površina, pisalo Sarmatska pustinja, to je recimo današnja Panonija i mnogo više tamo, ajde da kažemo preko, skroz do Kavkaza, maltene. Sarmatska pustinja. Mi ne znamo ko su Sarmati tačno. Da li oni imaju veze sa Srbima? Moguće da imaju. Verovatno. Ma ne, pa to... Onda dolazimo do te genetike. Ako pratimo sad, ako tražimo genetiku kao, da kažem, pomoć u neku disciplinu, to je jako kasno se to desilo s Irancima. Jer seljenje gena je bilo odavde, na sever, pa u krug, spuštanje niz Ural, pa u Indiju. U Indiju su ti, da kažem, neki naši preci došli negde oko 1600 te godine pre naše ere. I zavladali tim nekim severnim delom Indije. Tu je ta bila kastinska podela i tako dalje. Koju niko ne osporava. Da je praotac neki, 70% današnjih Rusa vodi poreklo od jednog muškog pretka koji je odavde pošao pre 4.500 godina. To je, on sad hoće nauku, pa evo vam nauka. E sad kao ne valja kljosom, ma nemoj. Ne valja da što vam ne odgovara priča. E onda iz Indije, po tom nekom, da kažem, iz Indije se kretalo, ulazilo se u Persiju. Ti neki narodi. Tako da je Persija pozna priča. Pozna u nekom smislu javljanje tog nekog starog jezika koje ta Avesta i šta zna. To je pozna. To se događa sve posle indijske invazije. Znači, to je jedan veliki put preko evroazijskog prostora. A kako znaju, evo, da je ilirskog porekla, kad iliri nisu imali književnost? Ne znamo kako su govorili. Od ilirskog jezika, znaš šta se zna samo? Imena legionara ilira, koji su služili u rimskoj vojsci i zaslužili nadgrobne spomenike. Znači, znamo samo njihova lična imena. To je toliko o vatri. Vatra, ne znam, mi kažemo vatra. Ko još kaže vatra? Pa, znaš, kad, recimo, uzmemo, da kažem, duševne stvari, pojmove, kao strah, mržnja, ljubav i tako dalje, sve te reči su ušle u albanski i srpsko. Kao i poljoprivredni pojmovi. Pa oni su, imaju svoje, da kažem, autentične reči za biljke i životinje iznad 1000 metara visine. Znači da su nomadski narod koji živao visoko negde. Vjerojatno su oni, da kažem, u tim preseljavanjima, kad je rimska, odnosno dosta vizantijska država, a to su stalno radile, imperije preseljavale stanovništvo, oni su prebačeni na trenutku na Siciliju, Južnu Italiju, pa su odatle dovedeni u današnju Albaniju. Pa nema, i to je austrijski projekat.
suzbijanja Srbije da Srbijan izađe na toplo more kao ruski eksponent. Znači, to je, da kažem, prosto. Kad se gleda geopolitički, to je jako prosto. I oni su poslali svoje lingviste, tako da, inače, interesantno, to ljudi ne znaju, ali treba pročitati Život i priključenija Dositeja Obradovića. On je čekao neki brod tamo i tu su živeli neki Albanci. I bilo mu dosadno, brod kasnije, nešto 3 meseca, on napisao njihovu kao azbuku sastavio. Mislim, neku azbuku. Kakav je to bio das? Pa da. Pa ima ova Bugarka što je umrla žena, nešto naglo. Ona se bavila baš tim problemom. Mlada žena umrla, pisala baš o tome. Da je to projekat u stvari austrijski. Ona je to našla u arhivama austrijskim. Direktna naređenja šta da se radi, kako da se pišu rečnici, koje reči, šta, kako da se, da se komponuje čitava politika i kako da se stvori ta priča. Pa ima tih primera, ima još tih, da kažem, albanoljubaca austrijske provenijencije, nek bar po školi, kao Henrik Barić, na primjer. I on je dosta tu doprinio. Mnogo, ima ogroman spisak tih ljudi. I jadno je to sve. Recimo, naša Akademija nauka je izdala jednu knjigu, jedan zbornik radova Ilirije Albanci, dosta kasno, tek pred ove, da kažem, ratove. 99. To je jako kasno izašlo. Mislim, sve je urađeno sa velikim zakašnjenjem. Tako da, to je, da kažem, jedan jalov posao, ništa tu nisu postigli, a ovo je uzelo svoj zamajac, ta ilirska priča je uzela svoj zamajac i to je gotovo sad. A sad ti njih, uopšte mi napada na pamet, ja vodim neki krstaški rad, umeđujem nekog, da je on, šta je on, poreklom, tako da je. Baš me briga, u nečem budeš Srbin, pa ne moraš. Jer Srbin je i nagrada i teret. Tako je. Pa to je klasičan primjer. To je klasičan primjer, to su Skenderbeg. I ništa tu ne pomaže sad. Oni mogu da veruju šta god hoće. I na kraju krajeva, onda dolazimo, to je maltene i religijski problem. Ti ne možeš čovjek da zabraniš da veruju nešto. Ima ovi što veruju da su postali od majmuna. Ja im isto želim sve najbolje. Ste postali od majmuna, super. Ma no, uopšte me ona ne zanima. Uopšte me ne zanima, uopšte Darwin i te družina, ta, uopšte me ne zanima. Šta, ja ličim na majmuna, pa dobro, liči i delfin, ajku, šta? Pa je sisar, nije riba. Kao liči, pa šta, kao ne znam, fetus liči na ne znam šta, pa super, na guštere. Tako da, čovek možda izabere šta god hoće. Ja sam izabrao ovo da kažem, da ukrstim ove discipline. Mislim da sam to solidno uradio. Nisam pretenciozan uopšte. Ne teram nikog ni našta. Ko neće čita, ne mora da čita. Ima na internetu, ne gledaju ljudi ako hoće. Sve je objašnjeno, nacrtano, plastično uređeno. Pa nije beznačajno. Da li je to moralo tu da bude? Ja stvarno ne razumem. Da su mogli šlepovima da voze đubre na neku Dunavsku adu? Nije to toliko skupo za državu. Šlep možda stane, sačuvaj Bože koliko đubreta. Da ga voze gde god, da ga spaljuju, ko zna, tamo negde na granici s Rumunijom i Bugarskom. Ne, ali ovde kao tovari, tu, sipaj tu i tako i šta? Zbrišec ti... Pa to je i Lepenski vir je nastradao... Nastradala je Vinča, ali mi imamo tu civilizaciju rasprostatu svuda. Tu civilizaciju Vinče, Lepenskog vira. Pa podignut je nivo vode. I šta, ono je... Jer recimo, Trajanov most, koji je Trajan napravio da ode u današnju Rumuniju, on se video dok nije... Videli su se stubovi. Kad je nizak vodostaj, no sad više ne mogu da se vidi. To su stubovi ostali 2000 godine. Zato meni je smešno kao, ne znam, Kinezi prave most, ne znam, kao da smo mi idioti, pa on naprave most za 2 godine preko Dunava, da je mnogo veći nego oko Zemuna. Od te vrste betona. I gore imaju drvenu nadgradnju da mogu da se mođu dvoja kola, vrhunski most. Sa mostobranima, tvrđavama s obe strane, s rumunske i srpske. Ima crteži, da kažem, starih tih kartografa, putopisaca, kako je to izgledalo i tako dalje. Su ogromni stubovi. I to je opstalo.
Znači, ljudi su pre 2000 godine pravili most preko Dunava za 2 godine. A nama nešto kao treba dođu u Kinezi da naprave most. Koliko smo mi ubijeni u poje. A imali smo i mostogradnju i sve. A kad smo kod mostova, ja sam stvarno slučajno se zadesio preko kod televizora, kad je neki batica, tamo šef katedre u Zagrebu za mostove to. Ja gledam, ne mogu da verim, povodom rušenja Mostarskog mosta koji su srušili Hrvati. Kaže, ma kakve veze ima, napravit ćemo ljepše i starije. Ma to je vladan čovjek, šef katedre. To je takav stav. I ono, napravio su most, super, bonbon. Mi nemamo takav bezobrazan stav. Mi smo stalno u nekoj defanzivi. Kao šta, pao most, ovo napravit ćemo drugi. Koliko ti treba budeš bezobrazan, osion, da tako nešto, da ti ne vidiš to kao istorijski spomenik. Kao nešto znači da ga obnovljeno. Da, i to su ga čak Turci, nisu ga oni završili, nego su ga Turci, koliko sam shvatio. I urađene kvalitetno stavljene olovo, ono, amortizuje vibracije. Mjesta maltera i tako. Ove, tako da, da kažem, nama se pričaju bajke. Ne slušamo bajke, bre, te ode o tom mostu, bre, ne znam, taj most, o, šta je, bre, most? To je tehnologija stara 2000 godina. Što mi znamo, istorijski potvrđeno. Znači, Dunav, na najširem delu, jednom od najširih delova, premošće. I lepo su legije otišle u Rumuniju i danas se Rumunija zove Rumunija. A Rimljani su tamo bili samo 170 godina. Pa, zato što je sličan sa slovenskim, srpskim. Ima jako mnogo veze. E, to ljudi ne shvataju. Pa, bili su stari Dačani koji su govorili nekim jezikom, mi ne znamo koji je to jezik bio. Mi ne znamo koji je to bio jezik, međutim, ja znam da se danas na rumunskom Sjelica kaže Sjelica. Da. I gde, šta se sad desilo s tim? Isto se to desilo u Grčkoj. To je rumunizacija, a dole je bila helenizacija. Da, baš slučajno. Pa, ogromno. Ogromno bio uticaj Vatikana, jer njih je u principu iritiralo to što smo mi mnogo blizu, a nismo katolici. Jer između nas i njih je samo Jadransko more, koje je usko dosta. Znači, ako pogledamo, mi se graničimo praktično s Vatikanom, srpske zemlje, a nismo katolici. To je užasno bolno. Oni su pokorili čitavu Latinsku Ameriku, nametnuli katolicizam i to im je uporište sad glavno. Latinska Amerika je sad glavno uporište katolicizma, a imaju na vratima pravoslavne ljude koji ne mogu da unište preko 1000 godina. Ne mogu da unište. Sve su uradili. I to je boli. To boli. I onda ja, tako šalim se, pa imam ja predlog da šta bi oni mogli da urede, recimo. Prihvata nekog našeg vladiku za papu. Kao znak dobre volje. Mislim da bi to našlo odjek. Sad ću da te nasmejem. Znaš šta im najviše smeta? Tim ilegalnim kopačima. Opušci od cigareta i kuti od cigareta. Što ima svuda. Pa onda im pište. Jer ima u njima malo metala, one folije. To im smeta. Kažu mi ljudi, to u južnim krajima, južna pruga, kaže, nekad noću, kaže, vidiš, samo kao svici na planini, oni idu sa onim lampama i detektorima, po celu noć traže zlato mučenica. Jeste, pa kod nas u sred Beograda izbace ulicu tamo gde je nekad okretao trolebus, kod gradske biblioteke. Ja imam film o tome, mogu ljudi da pogledaju na YouTube-u. Ulica. 2000 godina stara. Na 4 metra dubine. Od 2,5 do 4, pošto su trotari veliki, ali kamenovi. Trotarski su po metar i više. Sad je tu izgrađeno nešto. Ja sam i slikao, to oni su spustili 3 nivoa. Znači, najmanje 12 metara su ušli od nula. Pa verovatno za garaže. I onda nije odgovaralo da u sred te rupe, na recimo 8 metara visine od nove nule, koja je na 12 metara od stare nule, bude da ostane ulica Rimska. I ja sad pitam neke arheologe, a dobro, gde je to kamenje?
To nisu ilegalni kopači bili. Gde je to kamenje? Gde se nalazi ta ulica? Primer, da. Nema odgovora. Kod nas je tragična stvar. Znači imamo te ilegalne arheologe koji nađu prste, nađu ovo, nađu ono, prodaju inostranstvo, to ode u privatne zbirke i gotovo. Izlome keramiku, dečije igračke, svašta se nađe. Tako je. Oni to sve polome, ašovima, izruju krampovima, pokupe ono što nađu metale, što možda se proda, i to je to. I to završi u privatnim zbirima. Pa ne znam, morala bi neka arheološka policija da bude koja bi lutala tamo na konjima s ugašenim svetlima. Jeste, ali u Grčkoj je regulisano i to dosta kasno, oni su poharani još u 19. veku. Ono glavno je odneto. I to je taj čuveni Elgin-ov mermer koji je završio u British muzeum. Čitava kropolja rasklopljena od mesa. Ali, i gomile vaze i tako da je po privatnim zbirkama, nakita i tako. Mada Solunski muzej arheološki je fantastičan. To je čitavo zlato Makedonije, sve tu nalazi. I to treba videti. Zlatne krune, svašta nešto što su iskopali po grobnicama. I, međutim, mi imamo te štetočine arheologije. Sami njihovi, ti ljudi, nadimci govore sve, sad ih ne pominjem. Ono je grozne nadimke, onda čovjeku sve jasno. To su štetočine. I ja sam dao primer Beograda. Ali to se uništava, znači ti mali, da kažem, kopači koji imaju te pištalice, detektore za metal, oni nešto rade, kopaju što čape, čape. Tako je i u okolini Sremske Mitrovice, pa kod Kostolca, Zaječar, to je krcato sve. Jer to su stotinama godina bile male faktorije, radionice, tu su se izlivale figurine od bronze, od vože i tako dalje. To ima mnogo vrednih stvari. Ne govorim samo o plemenitim metalima, o prstenju zlata i srebra i ne znam, grivnama i toga ima sve. To je sve otišlo. To je sve nestalo. Pravo je čudo kako su arheolozi u Židovaru našli to, da kažem, tih 200 predmeta srebrnih i da je to sačuvano, da postoji, da je, mislim da se nalazi u muzeju u Vršicu, sad ne znam tačno, to židovarsko blago koje je jako lepo. I ono je bitno, da kažem, i sa lingvističke strane, jer ima tu nekih slova, nekih natpisa i tako dalje, vrlo interesantnih mešavina, nekoliko azbuka. O tome sam nešto pisao sad, da ne širimo temu, ali trudim se, ja pitam da kažem, arheologe koji su normalni. Ja ih znam, pa pričam malo s njima. To su stari ljudi, tako. To je strašno. Ja znam ljude koji su radili iskopavanje na Lepenskom viru i Vinči. Učestvovali. Kao studenti, recimo. I informacije iz prve ruke. Znači, šta se radilo, šta se nije radilo i tako dalje. A kako posle dođe deponija, stvarno, to je grozomorno. I nuklearni reaktor i deponija, ono, sve najgore. Pa ne znam, mislim, više ne znam šta da mislim. Jer ako su mogli da sruše Avalski grad, kralj Aleksandar, da ga razlupa minama i da podigne spomenik onaj gore, šta god. O čemu pričamo? Znači, srednjevekovnu tvrđavu veličine Golubca ti razlupaš minama. Da bi napravio nešto što se u arhivama, recimo, zove fotografije koje su snimane tada, 1934. kad je zidano to, to se zove podizanje hrama. On je naknadno nazvan spomenik, ne znam onako. Pa, bio masonski ritual kod polaganja kamena temeljca, ne znam, srebrni čekić, svašta nešto, mada je činodejstvo i sveštenik jedan. To ne znači više ništa. U svakom slučaju, imamo primere gde država, kralj, šta znam, uništava srednjevekovnu i starovekovnu zaostavštinu. Do temelja, do stene. Šta više? Pa nije, ona je kopija grobnice Perskog cara Kira. S polja. A unutra su samo nabijeni 8 karijatida. Mislim, potpuno... To je velika diskusija, ono kad pričamo uopšte o Meštroviću, da li on bio umetnik ili bio preduzetnik. Više je bio preduzetnik nego što je bio umetnik. Pa to je to. Isti čovek,
radi na ruševinama, kažem, srpske baštine, antičke, ovde, kažem, 19-vekovne, kad je podignuta kapela. Pa ne znam, to je, ne znam šta je ono. Mislim, stvarno ne znam. To u arhitektonskom smislu nije ništa, to je kona kula na Gardošu. Ko je ono stil? To ne postoji u... ni u Disneylandu. Takav stil ne postoji. A niko neće kaže da su Mađari na četiri ćoška Mađarskog carstva da proslave 1000 godina dolaska Mađara u Panoniju, podigli te četiri kule. Samo jedna ostala. Evo, probaj negde da nađeš internetu negde ove druge kule. Nema nigde govora. Da, gde su im drugi? Da. A drugi narodi su to počistili. To pokazuje koliko su Srbi s jedne strane detinjasti i s druge strane tolerantni. Pa da, to je činjenica da su Rumuni srušili svoju, Slovaci svoju i ostale ona u Budimpešti, onaj kompleks i ovaj u Zemunu. I onda posle nas optužuje, ne znam da smo varvari, vandali, mi smo u stvari vrlo tolerantni. A to je jako lepo, recimo, taj problem tih kula. Gde su kule? Zašto je ostala samo u Srbiji? A kao mi smo neki vandali, rušioci, tako dalje. Eto, nismo ni direktno, da kažem, ulaženje u našu teritoriju iskoristili. Da. E, to je ono za badanje koca. Kao šta? Pa mogli su, ba, Ugarska je bila bredo brača. Što nisu zaboli u Šibeniku, u Splitu. To su te priče. Nego kao baš zgodno, jel? Baš zgodno, baš Srbima. I Srbi ostave. A ono je stil, ono je katastrofa. Ono postoji u istoriji umetnosti i arhitekture, ono ne zna se šta je. Stvarno je, malo reći, ružno. Tako da, eto, u tom smislu, kažem, ako pričamo o toleranciji, pa mi smo najtolerantniji narod na svetu. Najtolerantniji. Ima to veze sa starinom naroda, sa nekom tom svešću o vremenu, prolaznosti vremena i tako dalje. Upravo to. Jer, vidiš, jedini narod, a zaista jedini narod, koji je živeo na toj administrativnoj granici dve polovine Rimskog carstva, istoka i zapada. Ako gledamo da je linija Beograd-Bar, još od Teodosija pa kasnije, podeljeno carstvo u administrativnom smislu na dve polovine, da bi moglo bolje da se upravlja, a Srbi su živeli s obe strane granice. I onda nas je taj usud pratio kroz čitavu istoriju. I onda, posle šizme, kao katolička zona, pa ova kao pravoslavna zona. Onda Grci napuste pravoslavni kalendar, postanu neki polupravoslavci, a mi i dalje držimo. Bar što se tiče, da kažem, crkve, drži stari julijanski kalendar i tako. Znači, mi stalno imamo taj ipak osjećaj za neku tradiciju koja se guši kod nas. Ali imamo i taj kalendar od 5508. godine pre naše ere. Pa ne, on, taj, ovaj kalendar, nijedan kalendar nije precizan. Čak ni onaj Milutina Milanković, koji neće nikada se prihvati, naravno, i on ima neka odstupanja, ali i mnogo manje. Pošto i kretanja nebeskih tela prema kojima se pravi kalendar, ona nisu konstanta. Nego ima ubrzanje, usporanje, to sad zavisi, to su već kosmičke priče, astronomske. Ne znam, rotacija Zemlje, šta ja znam. Putanje oko sunca i tako. Ali u tom nekom smislu gledano, mi imamo taj kalendar i saznanje i u srpskim rukopisima srednjeg veka da je svet nastao 5508. godine pre Hrista. Če ga znate? Ja stvarno ne znam. Ali u dokumentima, znači kad se govori o Kosovskoj bici, nije se pominjala nikad u srednjem veku 1389. Uvek ta godina kad se na 5508. doda 1389. pošto je bitka bila u junu. Da je bila u septembru, dodalo bi se 9, a ovako se dode 8.
Tako da, pitanje kalendara je mnogo ozbiljna stvar. I mi, hteli, ne hteli, mimo, ako bi se držali tradicije, naš kalendar zadire najdalje u prošlost. Dalje od jevrejskog. Šta ćemo s tim? Eto, recimo, to je samo jedno pitanje za razmišljanje. Kako to? Ako smo se juče ispilili, pali iz kruške, postali od majmuna i tako. Da. Kako da ne? Pa, svi stari narodi imaju to. I to bi sad, da kažem, otišli bi predaleko. Sad, da krenemo u to, šta sve ima u srpskoj mitologiji. Dovoljno čitati Čajkanović. On je čovek dešifrao sve što je moglo da se dešifruje koliko je bilo u njegovoj moći. Možda, da kažem, ja sad kad koristim Čajkanovića, malo mu se penjem na leđa, pa na ono što je on otkrio, ja dodajem malo moje, da kažem, ove etimologije, još nečega i malo ga, da kažem, još razrađujem. Ali bez Čajkanovića nikuda. On je alfa i omega što se tiče srpske mitologije, starine, svega. Pa reću ti kratko, nije. To je izmišljeno sve. Da, da. Pa vidi, to bi bilo kao kad bi ti ja rekao, sada, to se zove, da, kao, dobro si to, o to je primjer vrhunski. Kao kad bi mi rekli da smo mi imali personalnu uniju s Turskom. Jer smo imali Pećku patrijaršiju, imali smo. U 16. veku. Obnovljena Pećka patrijaršija. 1557. Koliko se sećam. Prostirala se teritorija, jurisdikcija Pećke patrijaršije zahvatala teritoriju 11 današnjih evropskih država. Probijala gore u Slovačku, kroz celu Mađarsku. Hvatala delove Albanije, Crne Gore, Bugarske, tako. Pećka patrijaršija. Da je, znači, Pećki patrijarh imao prava tu da bude poglavar svih pravoslavaca i šta bi mogao sad, da kažem, neki naučnik, kad bi tako rezonovao kao ti, što su pričali o toj nekoj personalnoj uniji, što je glupost. Nije bilo nikakve personalne unije. Jednostavno, samo je promenjen gospodar. Prosto je ko pasulj. Znači, oni su pali pod vlast Mađara. 11. vek, gotovo su uveliko svi pod Mađarskom. Primorski delovi su nedostupni Mađarima, to drži Mletačka. 1526. posle bitke na Mohaču, nema više Ugarske. I preživele delove Ugarske u Panoniji uzima Austrija. I gotovo. Znači sad, ti neki Hrvati, nazove kako hoćeš, katolici, oni dolaze pod vlast Austrije. Znači to je sve strašno mnogo prosto. Ali srpska historiografija, kao što sam rekao na početku, stalno barata kao prvi srpsko stanje. To je pogrešan termin. Pogrešan termin, recimo, se priča o Čarnoviću. Se oba Srbe u Ugarsku. To je 1690. Ugarska je propala 1526. Kako je to se oba Srba u Ugarsku? Ugarske nema. To je se oba Srba, ako ćemo u pasošu politički, se oba Srba u Austriju. A geografski? Se oba Srba u, ne znam, Podunavlje, Panoniju, tako. De Sant Andreja u laktu Dunava gore, na severu. E vidiš koliko su umetnute te reči, te krtice. I naši ozbiljni pisci koji ja cenim, istoričari, koriste termin Srbi u Ugarskoj, a Ugarska se pojavljuje ponovo tek tamo 1867. Znači, ti imaš rupu između 1526. i 1867. i 1868. Ogromnu rupu. I dalje se priča o tome kako su Srbi došli u Ugarsku. Čak budalaština doseljavanja Srba u Hrvatsku. Čekaj, mi prvo ne znamo gde je bila Hrvatska. Ne znamo. Uslovno rečeno, koja je postala nekad prava Hrvatska, to je Zagorje.
Sve drugo su neke oblasti, Banija, Kordun, Lika, Slavonija. Imaš one Šokci, kao, da su pokatoličeni, tako da. Da su Šokci, kao. Oni su sad, ne znam, Hrvati, tako da. Imaš Dalmatiju, tako. Znači, svi ti neki krajevi koji su sada Hrvatska, nisu bili Hrvatska. Ni u jednom smislu, ni u jezičkom, ni u političkom, ni geografskom. Ali se to koristi u našoj historiografiji. Ali najdrastičniji primer je ono kad se kaže Srbi u Ugarskoj. Kao da smo mi neki uljezi došli tamo, naselili se onim sirotim Mađarima, oteli im zemlju. Kao oni. Ima divnih knjiga napisanih o tome, o savremenika i tako. Ali, što kaže sad, da ne dajem sad spisak literature. To nije tačno, jer ima u memoarima Milutina Milankovića, koji iz Dalja, groblje iz 15. veka srpsko. A Mađari su došli, znači Srbi žive tu, a kao Mađari dolaze na prazan prostor. To je priča. Prelaze Karpate, neka dramatična priča, oni prelaze Karpate, ulaze u Panoniju, tu se nasvojavaju, tako da. Što je glupost. Jer ako su Srbi po klasičnoj mainstream historiografiji živeli u 6. i 7. veku, krajem 6. početku 7. veka, ispod Save i Dunava, a došli su sa severa, oni su morali, znači, sigurno u 6. veku da žive u Panoniji. A kad su došli Mađari? U 9. 10. veku. Je li tako? Znači, sigurno su Srbi živeli po najgrđim, ono, najstandardnijim, ne znam kakvim tim procenama, najkonzervativnijim i pogrešnim, živjeli su sigurno 300 godina pre dolaska Mađara. I sad normalno, pošto mi nemamo nikoga ko će da kaže, čekaj bre, čemu pričate vi bre? Pa prosto pitanje, zašto se ono jezero u Mađarskoj zove Balaton? Zato što ne znam da kažu Blato, nego kažu Balaton. Kao što i Nemci ne znaju da kažu Blatik, i Blato, nego kažu Baltik. Jer je stvarno crna voda. Slovenski korijen, slovenska reč. Slovenska reč. Pa tu je ono čuveno ostrovo Rujan u Baltiku, gde je bio centar slovenskog kulta uništen otprilike kad se podigla srpska država pod Nemanjom, Danci i Saksonci su uništili svetilište Svetog Vida na Rigenu, kako se danas zove na nemačkom. Znači, imamo propast jedne srpske države na severu u Baltiku, kad se izdiže srpska država ispod Save i Dunava. I onda kad pogledaš tako, toponimi, nemački, ja imam kartu. Nemam reč drugu, to je ludnica. Sve su slovenski toponimi, samo po nemčani. Znači, ne dosta, ništa ne pretera, nego sve. Verovao ili ne. Znači, Roštok, tu gde se reka Račva. Rastok. Zapijela se ovako. Kreneš redom, gde god hoćeš. Brandenburg, Branibor, Magdeburg, Maribor, Berlin, Brljin. To govorim samo veća mesta. Sva, kompletna arheologija nemačka, imam kartu iz doba dok je bio istočni blok. Gozdena zavesa, urađena arheološka karta istočne Nemačke. Sve su slovenska naselja. Do jednog. Pisali su dok je moglo, sad to opet ne može. Znači, kako se promenila politika, sad ne može. Dok su bili pod Rusima, moglo je. Eto, znači, direktno. Ja volim da dam ovaj primer, mnogo je smešan. Ima onaj history channel. I sad kao, neki se tamo tresetna livada u Danskoj i neki se tamo potopio, udavio, su ga stavili i našli su mumije u tresetu. A tu su, kaže, našli ogromne količine nekog alata, tu je, kaže, bila kovačnica nekad. A mesto se danas zove Bijeli kov u Danskoj. I on, naravno, engleskoj tome pričao, ne zna šta govori. Ne zna šta govori. Takvi primjera, koliko hoćeš. Evo sad skoro, kaže, ispod, sa grčke strane, mesto se zove Požar. Grci ne znaju šta znači. Kaže, verovatno, kaže, slovenska reč.
Mislim, a to je beskrajna priča. I velika stvar, da kažem, pošto je ovo ogromno, lingvistika, istorija, to je okej. I mi se nigde nismo ograničili. Ali recimo, samo da pomenem još jednu stvar, evo, akcenti. Akcenti menjaju sve. Ja volim da da nerviram Grke. Aristotel je se rodio u Stagiri, kako kažu Grci. A ja kažem Stagira. Grci dobio nervni napad, Grk. Ja kažem Stagira, Stagira, on me ispravlja. Znači, važan je akcenat. Mi ne obraćamo pažnju na akcenat. Ne obraćamo pažnju na akcenat. Da li je mesto Peskara ili Peskara? Da li je Mesina ili Mesina? Kao nema veze. Jer srpski jezik je razuđen. Da kažem, na više evropskih poluostrova. I jako, jako mnogo tragova ima to. Tako da, što kaže, da se ne reklamiram, ali dugo sam ja o ovome. I uopšte ne govorim ovo bez veze. Svako može da se osvedoči. Jer ja nastavljam da radim. Sad kad sam došao do ovde, 16 godina sam ja, da kažem, direktno u borbi, ovo je otvoreno, da kažem da sam prisutan u medijima. Sad ti vidi kolika je to borba. I vidjet ćemo šta će biti.